Tokom Evropske nedelje programiranja u mesecu oktobru posetili smo osnovnu školu Vožd Karađorđe u Aleksincu da bi saznali kako se njihove informatičke aktivnosti usklađuju sa evropskom praksom. Da škola živi cele godine u duhu informatike, uverili smo se na samom ulazu. Jedna je od 16 škola u Srbiji koja ima oznaku e-twinning škole. E-twinning je besplatan internet portal koji povezuje zaposlene u školama i predškolskim ustanovama širom Evrope sa ciljem da podrži zajedničke virtualne projekte. Sedište e-twinninga je u Briselu, odakle i dolaze sve novine u obrazovanju. Čitav projekat je pod pokroviteljstvom Evropske unije. Isključivo u Briselu se donosi odluka koja škola može da nosi oznaku e-twinning škole, a tu oznaku škola Vožd Karađorđe je dobila u aprilu ove godine. Tako su se kroz virtualne projekte učenički timovi bavili proučavanjem poznatih žena matematičarki, obeležavanjem dana broja pi i istraživanjima o Einsteinu. Jedna od 28 nagrađenih za uspešno organizovanje Evropske nedelje programiranja je profesor informatike u školi Vožd Karađorđe u Aleksincu, Snežana Bogavac-Mihajlović. Pa da, imamo mi puno aktivnosti vezane za programiranje u toku čitave školske godine. Što se Evropske nedelje programiranja tiče, ona zove se Nedelja programiranja, međutim ona traje dve nedelje, prošle i ove nedelje, i mi imamo tu puno aktivnosti svakog dana za sve, mislim, i za ove mlađe razrede i za starije razrede. Ono što bih htela da posebno naglasim je da smo ponosni što smo e-twinning škola. To je jedna od 16 osnovnih škola u Srbiji. Ta oznaka nam mnogo znači zato što smo prepoznati kao škola koja radi kvalitetno na e-twinning projektima i morali smo da ispunimo puno kriterijuma koji su potrebni za to da bi škola imala tu oznaku e-twinning škole. A osim toga smo i Microsoft škola. Da bi škola dobila oznaku Microsoft škole, potrebno je da ima Microsoft eksperta, a Snežana Bogavac-Mihajlović je jedna od njih 30 u Srbiji. Od što se Microsoft škola tiče, u Srbiji, u stvari ne škole, nego obrazovnih ustanova uopšte, u Srbiji postoji 5 obrazovnih ustanova koje imaju tu oznaku Microsoft škole, to su 2 fakulteta, 2 srednje škole i mi jedini kao osnovna škola. Osim Evropske nedelje programiranja, u školi Vožd Karađorđe je u oktobru obeležen Dan inteligencije i najveća globalna međunarodna matematička lekcija sa temom fantastičnih fraktala na kojoj su učestvovali učenici odeljenja drugog razreda. A onda smo posetili informatički kabinet gde su učenici 8. razreda prikazali rad robota za koji su oni sami napravili program. Vas trojica ste demonstrirali svojim mlađim drugovima kako funkcionišu ovi roboti, ali što je najinteresantnije, vi ste ih sami napravili. Pa nismo ih mi sami napravili, mi smo napravili programe po kojima se oni kreću. Znači... Koliko je trajalo to? Pa prilike oko sat vremena možda, dok smo sve napravili program, našli šta nam treba i ukucali ga i premestili ga na robota. Za njih to nije neobično ako vam kažemo da su na takmičenju programer junior Stefan i Nemanja osvojili prvo mesto u Srbiji. Osvojili smo prvo mesto na državnom takođe takmičenju programer junior u Beogradu u računarskoj gimnaziji. Pa u okviru Evropske nedelje programiranja jedna od aktivnosti je i povezivanje putem Skype-a sa profesorom iz Španije. On je profesor u srednjoj školi, Medrano, ja u stvari i moji učenici već dugo znamo. On je takođe Microsoft ekspert. Još ranije smo sa njim sarađivali kad nismo imali ove mikrobitove, kad ih nismo dobili, već su moji učenici mogli da se upoznaju sa tim i sa programiranjem u Scratchu. Tako da smo mogli da razmenjujemo iskustva, jer je on stvarno vrhunski stručnjak u tome, i moji učenici su na taj način mogli da uče od njega, pa ćemo sad u okviru Evropske nedelje još jednom da se vidimo sa njim i da se čujemo. Njihovi su uslovi fantastični, jer vrlo često, to nije, mislim, nije jedini Skype susret, ja preko Microsofta
ko zna koliko zemalja i koliko, ko zna koliko Skype susreta sam imala. Pa prošle godine samo u okviru Skype-a to na 48 sesija sa preko 18 zemalja. I ponekad kad vidim kabinete u Švedskoj, u Americi, u tim razvijenim zemljama, stvarno mi bude žao u kojim uslovima mi radimo, jer oni vide praktično preko Skype-a naš kabinet. Tako da je to ono što je, mislim, baš neuporedivo. I u Španiji isto, opremljeni su, mislim, stvarno super. Ali ja se nadam da će jednog dana i kod nas moći da bude bolje, a od ovoga što imamo izvlačimo maksimum praktično. Ali ono što može da se poredi, to su upravo ti rezultati koje vi postižete. To da, jer kažem, bez obzira na te takve uslove, ja stvarno mogu da budem zadovoljna sa uspehom svojih učenika, jer imamo rezultate, bez obzira na to što su uslovi takvi kakvi jesu.